da je zadnjih par godina se smanjuje očekivani životni vek. On raste od kad je završio drugi svjetski rat do pre 2 godine je rasto konstantno. Ono što je zadnje 2 godine pokazalo, pogotovo u Americi i u Engleskoj, u Americi je pad od 3 godine očekivani životni vek, što nije malo. Da. Ašvaganda je inhibitor kortizola i to dosta potentan. Imamo za 59% manje spermatozoida nego čovjek pre 25 godina. Nije loš metabolizam. Loš metabolizam je da stvari koje uneseš, koje završe u krvotoku, koje su hranjive materije, završavaju u ekstracelularnom prostoru. Pre svega, velika mi je čast da danas ugostim mog velikog prijatelja, a onda i velikog znanca na poljima sa kojima se momak bavi, ali mislim da nema potrebe da posebno predstavljam čoveka, Nemanja Milović, Nemanja... Peđoni, hvala ti na pozivu puno. Hvala ti za ovo prijatelj. Hvala tebi, pre svega što si nam ukazao čast da gostuješ u našem podcastu. Malo pre smo nešto malo pričali na ručku i tako dalje, pa smo rekli da je tema milion sa tom neiscrpni, ti si barem sagovornik iz kojeg ne treba da se izvlači ništa. Tako da ja ću se potruditi da što manje pričam, jer dosta nam ljudi zameraju da se mada ovo je maltene privatni razgovor i nadam se da niko nema razloga da zamera, jer negde smatram da sa dopunom jedan drugoga, nebitno ko je, da li sam ja sagovornik, voditelj, ja nisam pre svega voditelj, ja sam samo čovjek koji eto, želi da na ovaj način putem ovakvih emisija, odnosno u ovom sklopu slučajnosti naš podcast, da pokušavam da iznesemo i što više edukujemo ljude, šta god to značilo, na kojim god poljima to značilo, a ti možeš mnogo toga da kažeš, pa evo, ja ne znam da li bi trebalo možda da se predstaviš, mada kažem, mislim da svi znaju o tebi, sve maltene... Pa tako. Sve, ja volim se predstaviti, ja sam čovjek koji odgovara na vaše pitanje. Ma to je to, da, mislim, jer stvarno nema to ono, mislim, Nemanja Milović ovo, mislim, a to je, mislim da je to već bez veze, ali nebitno. Nemanja, vidi ovako, ja bih odmah krenuo, znam koliko se baviš sa humanitarnim radom, koliko si posvećen tome, i vidim i majicu, verovatno ćeš nešto reći na tu temu. Hoću. Pa evo, pre svega da krenemo tako da ajde, mekano što se kaže, tvoj taj sistem bavljenja humanitarnim radom, šta te potaknulo da guraš u tom smeru i... Da ti kažem, naš zajednički prijatelj, moramo ga pomenuti, Miša Bačulov. Da. Ja sam onako Mišu gledam kao velikog brata i vidio sam da on čovjek ima dugi niz tradiciju sakupljanja novogodišnjih paketića za decu koji su ometena u razvoju. I ja sam učestvovao 2-3 godine i onda kad sam ja počeo da rastem kao neki personalni brend i kad sam ja vidio da ja to mogu da promenim nešto, onda sam rekao, zašto da ne, čoveče, ako mogu da skupim neke ljude i da se okupim oko nekog plemenitog cilja, da sakupimo neki novac, da ode na pravo mesto, daj to da radim što češće. Drugi ljudi ove društvene mreže nekako drugačije shvataju nego ja, ali meni je to baš dobro. Evo vam besplatne informacije s jedne strane, ko će, oće, ko neće, super, promenite kanal. Da. S druge strane, a ako imam neku zajednicu, daj da skupim te ljude da upoznam, daj da se izgrlimo, da se ispričamo, da se rukujemo, a već kad smo tu, daj zajedno smo jači, da pomognemo nekom, svi zajedno. Tako da imam već 9 humanitarnih akcija i u ove godine planiram svašta. Ono što je sad već postalo tradicionalno je treća godina za redom ulazak u Dunav u januaru. I ove godine mi je onako bilo, ja ne znam, oko 120 ljudi ušlo sa mnom, a bilo je na plaži oko 300 ljudi i ceo dan sam imao za Danilov život. Bili su mi pripadnici žandarmerije, pripadnici raznoraznih organizacija, baš sam imao veliku podršku ovaj put i baš mi je drago i znači da radim nešto dobro čim raste ta podrška, pogotovo u tom nekom humanitarnom smeru i to je nešto što me ovako baš ispunjava, taj dan mi je omiljen i ja sad kad mi neko kaže izdvoji ne znam 5 najlepših dana u životu, tačno znam koji je, okupio sam 300 ljudi, upoznao sam opet 300 ljudi i svih tih 300 ljudi odlučilo da zajedno sa mnom pomogne nekom. Da. Čoveče, znaš ako ćeš nešto da pričaš unucima, daj čoveče da se okupljamo što češće da oko nekog dobrog cilja. Bro. I i prvi put kad sam odradio to, baš sam se zaljubio i u osjećaj i naš kako rasteš, imaš sve veću odgovornost da ne kažeš neku glupost, da ne napraviš neku glupost,
teško da praviš neke prave stvari. Tako da baš se trudim, ne uspevam mi svaki put, odmah kažem, čovjek sam grešim, sigurno, ali ali baš pokušavam. Mislim, ne znam šta, što kaže, naježim se, bravo, svaka čast. Pre svega i sam si rekao, ti svoje društvene mreže koristiš u plemen. Ja negde verujem da još uvijek postoji iza sve ove tame koja se dešava oko nas, mislim globalno na celom svijetu, da postoji ljudi kao što si ti, da dobre volje, da ne gledaju isključivo materijalnu korist, nego da kroz svoje, ti si veoma popularno na društvenim mrežama, da to koristiš na taj plement način na koji sada si upravo objasnio i svaka čast, bravo, mislim, hvala ti, tako da, baš da se naježi, svaka čast i samo nastavi da guraš u tom pravcu, pa što se tiče mog sigurno mišljenja, tako da. Da. Dobro, Nemanja, reci, pošto znam da držiš, pratim, jel? Držiš jako puno seminara, na jako puno konvencija si i tako dalje. Baš smo malo prepričali da ima jedna konvencija sada uskoro u Beogradu, jel? Tako je, Optima, 23. i 24. mart, nadam se sam pogodio datum, mislim da jesam. Konferencija koja se održava po drugi put, dolaze strani predavači, ima 48 radionica, traje 2 dana. Meni je, prošle godine, ja sam bio predavač i otvorio sam konferenciju i bio sam i prvi dan i drugi dan sam predavao nešto. Pazi, kada ja predajem, a radije bi išao nekog da slušam i to na tri različita mesta u isto vreme. Baš je onako, napakovali su, što se kaže, znanja, sve na neki up to date teme, trending, onako, dobre stvari. Ja ove godine predajem dugovečnost, baš sam se uhvatio onako. Za to počeo sam dosta da čitam, dosta da pratim. To je i u stvari ono što čime se mi ovdje bavimo, kad pričamo o treningu, o ishrani, o snu. Mi se bavimo da produžavamo životni vek bez bolesti kod čovjeka, mi najviše utičemo na to. I onda baš sam održao sad na naučnoj konferenciji u Doboju celo predavanje u dugovečnosti gdje su bili treneri, personalni treneri, i onda sam rekao, čovječe, kad malo bolje razmisliš, vi, vaša profesija, to jest i moja nekad, ja 3 godine više nisam personalni trener, nekad sam bio, 13 godina sam radio to, je najbitnija za čoveka i za njegovo zdravlje, zato što najviše utiče na kvalitet, dužinu života. Najviše. Svi parametri koji se pokazali da smanjuju sve uzročnike smrti i da produžavaju očekivani životni vek su vezani za fitness. Svi. Odlično. A to je upravo ona tema koju smo malo prepričali, čak si spominjao neke procente, jel, u vezi sa tim. To je, znači, vezano aj samo i dugovečnost, ali pretpostavljam i taj well-being, se izgovara. Pa daj malo o tim procentima, pošto znam da će to ljude interesuje. Pa vidi, očekivani životni vek danas čovjeka oko 72 godine. Ono što je, to je okej, ono što je prošli godina se pojavio jedan onako neočekivani ishod, a to je da je zadnjih par godina se smanjuje očekivani životni vek. On raste od kad je završio drugi svjetski rat, do pre 2 godine je rasto konstantno. Ono što je zadnje 2 godine pokazalo, pogotovo u Americi i u Engleskoj, u Americi je pad od 3 godine očekivano životno veka, što nije malo. U Engleskoj je to 1,2 godine. Ono što su to dve najveće zemlje koje su najveći potrošači procesuirane hrane. Najgojazniji i tako dalje, sve smo rekli. Ono što mi, kao neko ko utiče, kažemo, na fitness svest kod ljudi, najviše možemo da utičemo na onaj očekivani životni vek bez bolesti. Znači, postoji jedan razmak između očekivanog života i očekivanog životnog veka bez bolesti, i taj razmak je onaj život sa hroničnim oboljenjima, sa dijagnozom, kad si bolestan. Taj životni vek je oko 12% u prosjeku čovjeka. To. Što znači 9.2 godine. Što znači 9.2 godine si ti u nekoj muci gde ti nije baš lagodno da živiš, gde nisi toliko pokretan, da imaš možda neurodegenerativni smetnji, demencija, Alzheimer, da imaš kardiovaskularni smetnji, da imaš respiratorni smetnji i tako dalje od svih uzročnika smrti. Ono što je se pokazalo do sada, recimo parametar kao što je VO2 max, kao srčana variabilnost, kao što je puls u mirovanju, kao što je mišićna snaga, kao što je mišićna masa, su stvari koje mogu najviše da ti pomere taj životni vek bez bolesti. I to kad kažem najviše, to mislim da ti produže 5-6 godina. Recimo, visok percentil VO2 maksa, znači ako upadeš u kategoriju za tvoju starosnu grupu i za pol u visokim percentilima, znači ako imaš tipa VO2 max 50, to se ocenjuje kao elitni VO2 max,
Ti imaš, kad se porediš sa istim peđom koji ima VO2 max, recimo u niskim percentilima za svoju kategoriju, ti imaš za 300% šanse da izbjegneš sve uzročnike smrti od ovog peđa što nema toliko dobro izdržljivost. Takođe je sa snagom, takođe je sa mišićnom masom i takođe je sa tim biomarkerima na koje mi i tekako utičemo. Biomarkeri, ne znam, inflamacije, biomarkeri lipidnog statusa, hormone i tako dalje. Mi sve možemo da usporimo biološko starenje. Biološko starenje je najveći uzročnik smrti. No, godine, to je normalno. No. E, ono što mi možemo je, pogledaj kako ti izgledaš. E, znaš šta kaže nauka? Posle 30. godine, da ti na svaku deceniju gubiš između 10 i 15% mišićne mase i malo više od toga, oko 15%, gubiš snage. Posle 30. godine. Da. Prosječan čovjek. Prosječan čovjek je sedentarni čovjek, nije kao ti i ja. Ne, ne čini mi se da ti toliko gubiš mišićne mase ni snage, da. Ako me razumeš. Da, tako da, to je upravo to. Znači, direktan uticaj naših životnih navika, naših rutina, nečega što radimo svaki dan, čime se hranimo, naši izbori, kako spavamo, kako na sve to gledamo trening, kako ga optimizujemo, kako je periodizacija i kako mi to sve uklapamo u neki životni krug koji je ok, stres, ok, su u obavezi i tako dalje, ali ono što mi možemo da uradimo, a da pametnije nešto izaberemo, daj da napravimo sebi, da imamo taj neki balans u životu i baš zbog toga, da bi usporili to biološko starenje, da bi odložili sve uzročnike smrti, to je da smanjili procenat i da bi samim tim produžili životni vek. Jasno, kao dan, mislim da su da će ljudi više nego super ovo shvatiš, jer stvarno si ispričao, što se kaže, na narodnom jeziku, znači bez komplikovanih termina i tako dalje. A Nemanja, znači prevedeno, u kratkim crtama ti bih hteo, odnosno želeo i odnosno da poentiraš, znači fizička aktivnost, ne pričamo znači o profesionalnom sportu, dakle. Fizička aktivnost, zajedno sa izbalansiranom ishranom, pošto želim da se dotaknem i te teme sa tobom, to je znači dobitna kombinacija za ovu tvoju priču. Tako je, fizička aktivnost, ishrana i san su tri fundamenta zdravlja. To su tri stvari koji najviše utiču na dve stvari, na kvalitet i dužinu života. Do, i indirektno i direktno. Tako da ljudi koji imaju dobre navike, ljudi koji su fizički aktivni, ljudi koji znaju šta jedu, koji jedu duže vreme prave stvari, ajde kažemo tako, po njihovom genotipu ne jedu procesirane stvari, ne jedu puno šećera, nisu gojazni drugim rečima i tako dalje, su ljudi koji imaju prednost, još to, ajde na to dodamo još 7 do 9 sati kvalitetnog sna svaki dan, i možda neki život bez stresa i onda kaže neki četvrti, peti faktor je tamo neki socijalni odnosi, izgleda i to važno i to se prati i na sve to dodaš neki religiozni, duhovni okvir, znači pokazali su ljudi koji imaju više verovanja, to su ne znam da si pratio one plave zone ljudi, imaš na 5 mesta se živi plus 100 godina i žive mnogo duže recimo nego prosječan Srbin, recimo plus 20 ili čak 30 godina duže u proseku. Da, to ima Loma Linda u Kaliforniji, ima Okinawa, ima na Sardiniji grupa ljudi koji su, to su dugovečni ljudi preko 100 godina. I sad dok pokazalo se da su tih recimo 5 stvari sad koje sam nabrojao, da i tekako utiču na životni vek, na, ne samo na pojedinca koji ima dobru genetiku, nego to je grupa ljudi, to je ceo grad koji živi dosta duže od prosječnih ljudi koji su samo na 300 km pored njih. Da. I onda, to, onda prate njih i vide da tu nima nešto. Fundament, dobar san, bez stresa, fizička aktivnost, do kraja života, ishrana, umerenost u ishrani, nema procesuirane hrane, sami uzgajaju hranu, jedu organske stvari, ne jedu sranja, ne jedu iz potrebe, nego, to jest ne jedu iz luksuza, nego iz potrebe. Tako je. I imaju neko verovanje, dosta su religiozni i okupljaju se kao grupa, vrlo često, češće od ostalih. Da. To su stvari socijalna. Tako je. Socijalna pripadnost i socijalna, pa u stvari socijalna pripadnost je nešto što je čovjek, mi smo se od kad postojimo u plemena smo u zajednici išli da bi preživjeli, ne samo da bi preživjeli, nego da bi stvarali kasnije porodice, da bi stvarali prijateljstva, da bi se učušćivali i tako dalje. Kraj kraja da bi se hranili, jel? Tako je. Super, nema, a reci mi ovako, s obzirom da znam da se sa tim baviš,
A spomenuo si, stres, s obzirom da je kortizol najveći, odnosno da je stres najveći okidač kortizola, a kortizol sam po sebi, čak po nekim studijama koje sam ja čitao, pretpostavljam da si ti, je ovaj, bukvalno, ajde da kažem, đubri, razvija maligne ćelije. Ovaj, kako se izboriti sa, na primjer, sa tim prokletnim, dobro, ok, sa kortizolom manje više nego sa stresom. Ne, da li postoji, mislim, znam da ne postoji čarobna formula ili čarobni suplement, nego jednostavno da li postoji neki način po tebi? Pa, zavisi na kom nivou, znaš, stres je svugde oko nas i stres uopšte, znaš, možemo da kažemo da postoji akutni i hronični. Akutni je ono što, evo, sad ćemo da treniramo, to je akutni stres za naše telo i to dobar. Do, pogotovo kako ćemo mi da treniramo. To, da, i to dobro, to svaka, tako, da. I taj stres izaziva i inflamaciju, ali ta inflamacija opet je akutna, ne hronična i tako dalje. Taj stres je nešto što te budi simpatički, znači ovaj, uključuje ti taj borbeni mod. Cirkulacija se poboljša 330%, srčani pritisak raste, temperatura tela raste, prefrontalni korteks dobija više glukoze, znači ono, to je stres i to je odlična stvar da te sačuva u životu. Međutim, ako ti i bez opasnosti u životu, na nekom biološkom nivou, ostaješ u stresu, e to je onda stvar koja može zdravlje da ti dosta naruši, to je možda preko, prvo pokvariš kvalitet sna, taj san te onda ovaj, pokvariti dopamin, nemaš više zadovoljstva u životu, hormonski te destabilizuje skroz, ti znaš da je kortizol inhibitor testosterona, uključuje enzim aromatazu, više si žensko nego muško, estradiol, estrogen E2, ti više konvertuje, tako da ovaj, onda si onako u situaciji koja je dosta neizbežna za današnjeg čovjeka. Mi smo sve više u stresu, neke taktike su ono, čovječe, od odlaska do psihoterapeuta, malo poslaganje tih nekih mentalnih ovaj, stvari i nekih tvojih upoznavanja sam sa sobom, ovaj, kako se ti imaš te mehanizme odbrane, svi imamo drugačije i tako dalje, do nekih stvari kao što je, evo sad, mislim, vidimo suplemente oko nas, ašvaganda. Da. Ašvaganda je inhibitor kortizola i to dosta potentan. Da. Do 27% ašvaganda može da spusti kortizol, čak može da ga spušti hronično, pa da to bude nekad i problem. Apsolutno. Tako da ovaj, pričamo o tim neke stvari. Kortizol može da spusti i uvođenje fizičke aktivnosti u život. Kortizol može da spusti i uspostavljanje kvalitetnog sna od 7 do 9 sati bez buđenja. REM faza stabilna, duboki moždani talas i non-REM 3 i 4. Ti ako imaš kvalitetan san, mnogo si bolji sa balansiranjem kortizola. Posle toga, znaš, ovaj, te neke, recimo, tehnike disanja su jako zanimljive za kortizol kada hoćeš akutno da ga spustiš. Disanje je najveća konekcija mozga i centralnog nervnog sistema. Ne postoji brži prelaz iz simpatičkog u parasimpatički centralni nervni sistem nego disanje. Znaš, znači ti imaš tehnike disanja koje su, recimo, box breathing, kadenca 4-4-4-4-4, što znači udah 4 sekunde, zadrška 4 sekunde, 4 sekunde izdah, zadrška 4 sekunde. To su marinci poznati po tome, oni vežbaju to. Ti kad uradiš minut dva toga, izmeriš nivo kortizola pre i posle, ja ti ne garantujem, nego postoje naučne studije, mnogo se smanji akutno kortizol. To je ono kad imaš frku neku saobraćaj vamo tamo, nemoj baš zatvarati oči dok voziš, ali uspostavljanje disanja, onaj fiziološki udah, onaj duplo duži izdah na dva udaha na nos, znaš kako inhibira kortizol. Izvini što sam, nasmijao sam se ovaj, zato što... Za saobraćaj. Da, zato što sam ja pokušao sa vežbama disanja jednom prilikom, aha, pa nije uspjelo. Nije uspjelo, vidi. Definitivno nije uspjelo. Spustilo je malo, ali ne toliko da ne odreaguješ. Ne, definitivno. Da. Izvini sad, molim se što sam... Nego vidi, odmah sam skonto da je saobraćaj. Ovaj, da. Da nije Beograd. Da se vratimo. Ne, nije Beograd, Novi Sad je bilo. Dobro je. Ovaj, da se vratimo, što se kaže, na ozbiljno, ovo malo šala, nadam se neko neće zamjeriti, ali stvarno mi ono odmah mi je prošlo kroz glavu. Kad se spomenuo to disanje, da, ja nemam neko mišljenje ovaj, o marincima i tako dalje, mada sam je spomenuo, ali negde mislim da ne mislim, to ćeš me demantovati, ako nije tako, da vežbe disanja i tehnika disanja i uspostavljanja, ovaj, ajde da kažem te sa mind connection, da je to došlo sa drevnog istoka, ako se ne varam. Kako ne? Zbog toga, zato sam rekao da te marince nešto baš ne posebno... Ne, to je sve, mislim, vidi, imaš... Mi znamo ovaj Wim Hof disanje, recimo, to je imaš dve vrste disanja. Imaš disanje za aktivaciju i za deaktivaciju. Aktivaciju je ono, uvodim te u borbeni mod i tako dalje, to je
To je taj Wim Hof, međutim Wim Hof je čovjek koji iz Holandije koji je napravio sistem oko disanja i oko hladne kupke i to nazvao svojim. To je u stvari tumo disanje. Tumo disanje postoji vekovima i ono je sa istoka. Tako. Ta tehnika disanja. Bravo. I ta tehnika disanja je stvarno hiperventilacija, ne znam da li si nekad radio, ali adrenalin mnogo skače, kortizol mnogo skače, vazodiletacija, adrenalin naravno, da, vazodiletant, uvodite u taj borbeni mod ovako, posle prve runde odmah. Međutim, u 21. veku mnogo, mnogo bitnije su ove disanja za deaktivaciju. Nekako smo svi preaktivirani. A deaktivacija je skroz drugačije, je duplo duži izdah, isto se to znalo još vekovima unazad i tako dalje, zatvorene oči, duplo duži izdah i ja ti posle, posle ovaj minut ti imaš skroz drugačije stanje tela. Skroz drugačije se. Tako da ima u tom disanju, ja baš verujem u to i volim da praktikujem i znaš šta je najbolja stvar? Najbolja stvar ti kao da imaš alat u džepu. Ti kad znaš kako to funkcioniše, ti kažeš ovako, evo ovaj podcast, trema, adrenalin, znoje mi se ruke, svi simptomi, zatvoriš oči, par puta uradiš tehniku disanja koja je za deaktivaciju i ti se svedeš na optimum. Isto tako, počinje podcast, nešto sam pospan, nešto sam letargičan, nešto mi se ne radi, ti uradiš tumo disanje, Wim Hof, hiperventilaciju, eto te, adrenalin skoči, kortizol, tu sam, ćao Peđa, dobro jutro. Da. Tako da, znaš, to je tijek alat koji imaš u džepu i koji koristiš u svim životnim situacijama. Ma dobro, da, mislim, nažalost sam imao neke situacije gde do te hiperventilacije dolazilo usled stresa, odnosno straha, gde je čovjek, ono, bukvalno su disanje, imali problem sa disanjem usled straha, gde je došlo do hiperventiliranja, ono, haos. Ali da ne pričamo samo o tome, da se vratimo, što se kaže, na tematiku glavnu. Rekao sam da ćemo se dotaknuti hrane, a malo pre smo pričali ti i ja zajedno u vezi sa tim. Otvorili smo bili temu, rekao sam da mi je žao što nismo tamo snimali podcast. Da, dobro, to se uvek desi. Da, u vezi, imao si iskustvo i znam da imaš veliko znanje po pitanju toga. Ja sam ti nagovestio, ja sam ti, naravno, složio se sa nekim mojim mišljenjem, u vezi iz kog razloga čitao se neke studije ili si bio na nekom seminaru gde su ljudi potvrđivali ishranu, vegansku ishranu, kao da su ljudi koji se hrane veganski dugovečni i tako dalje, pa smo ja i ti pričali u vezi s tim, pa eto, čisto bih želeo na tvoje mišljenje da... Pa da, ono što je sada je dosta veliki rat koji ima mnogo dublje pozadine u svetu i zna se od prilike zbog čega, između ljudi koji se zalažu za meso iz životinja, to je životinski protein, i ljudi koji su sad sve više vegani. Ono što se sada prave se te komparativne studije i onda se uvek uradi neka na Netflixu atraktivna emisija da se to pokaže, je li tako? Uz sav njihov bias, to je priklonost ovim veganima, da. Jer je to opet neka dublja agenda, da. Mi tekako razumemo, ali to je sad skroz druga tema. Da, naravno. Gde su pratili, ima sad jako popularan dokumentarac, nevjerojatno, zove se Twin Experiment. Uzeli su 20 nešto ili 30 nešto blizanaca sijamskih, gde su ih na 2 mjeseca dali jedni vegansku dijetu, jedni animal based diet sa životinskim proteinom, i onda su pratili biomarkere. To je jako zanimljivo bilo. Pratili su, ne znam, jedan od bitnijih biomarkera je su recimo HDL, svi znamo, high density lipoprotein. Pratili su inflamatorne markere IL-6, IL-10 i tako dalje, citokine određene, i pratili su posle 2 mjeseca šta se dešava kad čovjek promeni skroz dijetu ili kad ostane, većina ljudi jela meso. Ono što je utvrđeno je da postoje stvari koje su se desile u tim biomarkerima koji su oni ocenili da su vezani za dugovečnost, gde je veganska ishrana na neki način pobedila, ili su oni to barem tako predstavili. Međutim, tu ima prvo, je mnogo kompleksnija tema od samo tih biomarkera. Drugo, to što su oni prikazali, to je naučno značajno. Ti znaš i sam šta to znači. Da. To je, znači, sve što pređe malo, to je naučno značajno. Treća stvar, oni uopšte nisu uzeli u obzir da je najveći indirektni uzročnik smrti je pad
čovjek posle 60. godine ili 70. godine ima povećan procenat da padne, kad padne on zbog osteoporoze, on slomi neki ud, onda se imobiliše, onda dobije neku hroničnu bolest i tako umire. To je najveći indirektni uzročnik. Protiv padova postoje samo dve stvari, a to je prevencija sarkopenije i dinapenije. Sarkopenija je gubitak mišićne mase usled starenja, dinapenija je gubitak mišićnih performansi usled starenja. Što znači, dok ti držiš koordinaciju i snagu, dok su ti mišići stabilni i tako dalje, ti imaš mnogo manje šanse da padneš nego kad to izgubiš, a biologija radi svoje. Znači, to nisu uzeli u obzir. Nisu uzeli u obzir da, evo sad izašla pre neki dan studija da visokoproteinska dijeta, bilo koja i životinska i veganska, da utiče na dugovečnost. Ispitivali su ne znam koliko medicinskih sestara, 30 godina i tako dalje. Pokazali su da su žene koje su se uzimale više proteina duže živele od žena koje su uzimale manje proteina. Zbog razno raznih biomarkera opet i tako dalje. Tako da, generalno, ono što nisu prikazali je jako, jako bitna stvar, a to je poreklo namirnica, što je najbitnije. Najbitnije, da, u svemu, definitivno. Najbitnije u svemu. Oni su prikazali proteine, to je životinske proteine, na farmama smrti, što su ih oni nazvali, u crno-belom koloritu, edit, muzika se promenila, horror film je postao, i to je stvarno, kada vidiš, jezivo. Texas Chain Massacre. Texas Chain, tako je. Znači, ti kad vidiš to, kako se uzgajaju te životinje i tako, to je baš jezivo. Da, gledam se. E sad, ono što su naše prabake i pradeke jele, to nije to meso. Naravno. To je meso koje se slobodno kretalo, meso koje je bilo u svom prirodnom habitusu. Tako je. To je jako bitno. I koje se hranilo da odraste, da stekne neku biološku, ajde kažem, zrelost, starost za kad dođe vreme da se to meso jede. Samim tim vrednost biološka. Tako je. Ono što je industrija masovne proizvodnje uradila je skratila taj period gde to meso ne sazri i promenila celu proizvodnju, u stvari celu proizvodnju mesa je promenila tako što je ograničila prvo kretanje, znači kao ljude, mi se ne krećemo, razbolećeš se odmah. Pa da se ne bi razbolio, šta ti treba? Antibiotik. Pa ti onda treba kontrolisanje i tako dalje. Pa ti treba da bi narasto, šta ti treba, ne krećeš, koncentrat. Tako da, znaš, razbolili su to meso više nema omega-3, nimalo, ima dosta antibiotika, ima dosta nekih hormonskih stvari koje se daju za životinju, ima dosta omega-6, tad koje su proinflamatorne, tako da to meso više nije ono meso koje su jeli naši stari i zbog toga je to tako. I dalje ima meso koje se kreće po ranču, koje se hrani i tako dalje, to ako možemo ono da sa selaka nabaviš jaja, znaš i sam. Druga je boja žumanca, skroz drugačije. Drugačije je meso, drugačije je ona supa pileća, sve drugačije nego kad je neka masovna proizvodnja, puna vode, antibiotika i ostali stvari. Tako da, kvalitet toga, i s druge strane, vidi, cela poljoprivreda funkcioniše na prskanim stvarima, naše zemljište je ispušćeno skroz, mi polifenola ne unosimo ni 90%, imamo smanjen unos polifenola, ne zato što unosimo manje voće i povrće. Zašto to ispušćena zemlja nema toliko minerala i vitamina i antioksidanasa kao što je bilo pre samo tri generacije. Da. To je činjenica. A onda, da bi to voće, povrće opstalo, pa moraš da ga prskaš, moraš da ga obrađuješ. Isto tako i sa zemljom. Tako da, i to sa veganskom hranom, sa tim biljnim proteinima i tako dalje, to isto pitanje je odakle poreklo. Tako je. Znači, na koji način je ta biljka ili ta životinja došla u tom lancu ishrane do čoveka. Taj način na koji je došla je mnogo bitno i mnogo određuje da li nešto zdravo ili nije. Tako da kategorišući se tako na crno ili belo, ja protiv tebe, vegan protiv mesa, ovi protiv onih, nije to baš tako, znaš. Ok, Nemanja, ma dobro, da, to je sve, jasno je kao dan, sve što si u stvari, opet kažem, hvala ti još jednom što pričaš narodnim jezikom, da to svako živi može da razume. Poenta cele priče je ta koju si ti, ovo što kaže, baš si zakucao poentu do kraja. Nemanja, trening, suplementacija, svakog gosta koji mi je bio ovdje, koji je sa mnom razgovarao sam
ovaj, znam da to nije tvoje polje, da, mislim, nije tvoje polje da se razumeš, ali da ne koristiš i tako dalje. Anabolički steroidi, moram da te pitam, nadam se da se ne može ljutiš. Može, pitam, da. Ovaj, pa evo, malo da znam da to ljude zanima, a pogotovo kako... Ja sam te rekao, ja sam čovjek koji je odgovoran na pitanje. Da. Znači, odgovoran na sva pitanja i radiš, joj kažem, ne znam o nečem. Ono što je jako zanimljivo kod mene, ja stvarno čovjek koji sam baš radoznao i jako volim da uđem u mehanizme, volim da uđem do metabolizam, do ćelije, da vidim kako to funkcioniše, neurologija, biohemija, endokrinologija, sve me živo interesuje. To mi dosta ljudi zamera, ali ja to radim radi svoje radoznalosti i baš volim da sam svestran u nekim granama i tako dalje. Međutim, nikad nemam radoznalost prema anaboličkim steroidima. Jednostavno, moja endokrinologija je došla do, ok, da imamo koji su prirodni ekstrakti biljaka koji mogu da utiču na serumsko povećavanje testosterona, ok, šta ja mogu da uradim prirodno da povećam nivo testosterona, ok, koji su rizici od pada testosterona, biološki rizici u nekim navikama, ne znam, spavanje, procesirana hrana i tako dalje, i eventualno, aha, TRT, šta je to, neka nova stvar sa zapada, therapy replacement testosterone, dolazi nam neka, ajde kažem, medicinsko rešenje za ogroman problem koji postoji, koji je 25 godina, za 48% niži slobodan testosteron kod muškaraca, imamo za 59% manje spermatozoida nego čovjek pre 25 godina, ozbiljen problem, imamo sad u razmnožavanju, kao što znaju svi, onda što imamo test stiska šake pre 25 godina i danas, kod ljudi između 20 i 34 godine, ovi su imali 55 kila silu, ovi iz 1980 neke, ovi danas imaju 44 kila. Mnogo su slabiji muškarci sada nego što su nekad bili. Pogotovo mladi, pogotovo ispod 18 godina. Imamo mnogo veću gojaznost. Evo ti pre neki dan su ozvaničili da prvi put u istoriji sveta, ne znam da li si to čuo, da ima više gojaznijih ljudi nego pothranjenih. Pothranjenih ima sada ispod pola biliona. Da, prvi put da ima više gojaznih ljudi. Tako da. Izvinim što prekidam, ispravi me ako grešim. U Americi je gojaznost proglašena kao bolest. Tako je, pa jeste. Ali kod, mislim, definitivno jeste. To je metabolički sindrom. Metabolički sindrom je malo šira tema od gojaznosti. Zato što ti možeš da si metabolički bolestan, a da nisi gojazan. Naravno. Ti imaš pet faktora, ako zadovoljiš tri, ti si metabolički bolestan. Svaka osma osoba je gojazna na svetu, kad se ceo svet uzme. To nikad nije bilo do sada. Hrana je predostupna, premalo je informacije, edukacije, očigledno, i pored svih ovih društvenih mreža i pored ovih šta vi pričate, svi ovo, to svi treba da pričaju. I opet se vraćam na hranu, nema je. Opet se vraćam na hranu. Opet je hrana uzrok te, da je svaki osmi gojazan. Apsolutno, da. Hrana ima ono dva problema. Jedan je od previše hrane možda budeš gojazan, a gojaznost, znači, puta 200% šanse za sve uzročnike smrti. Znači, za kardiovaskulne bolesti, neurodegenerativne bolesti, bolesti kostiju, osteoporoza, osteoartritis i tako dalje, za bolesti, ne znam, bubrega, jetre, šta god. Sve je gojaznost, znači, povećava ti šanse. A druga stvar je, ok, nisi gojazan, ali jedeš hranu koja su prazne kalorije. Znači, nije bogata mikro i makronutrijentima, a bogata je šećerom, emulgatorima, omega 6 mastima, zasljeđivačima i ostalo. Znači, to su dva problema kod hrane. Preobimno i loš kvalitet. Tako da, zbog toga imamo ovu sad statistiku koja je poražavajuća, ali da se vratimo na testosteron, tu je neka teorija zavere se dešava. Onako, neću da budem teoretičar zavera, ali vidi, onako, statistika je toliko je gradualan taj pad testosterona. 1% godišnje u zadnjih 40 godina. Znaš, kako 1%? 1%? Zar to nije malo sumljivo, ljudi? Radio sam na temu TRT, a i znam da ti ne komentarašiš često, da. I da si mi ti čak i lajkovao. Ja sam spominjao i te procente pada vrednosti testosterona, pad neplodnosti muškaraca. Prati, znači ruku uz ruku, to je kao što smo rekli sad, znači procenti su ovamo 59% pad, znači spermogram, kvaliteta spermograma, ovamo je slobodan testosteron. Ruku uz ruku, Leydigova ćelija je napadnuta. Da. Znači, napadnuta inflamacijom. Zašto inflamacijom? Pa inflamacija, procesuirana hrana, stres, vazduh koji udišemo, voda koju pijemo, puno ksenoestrogena koju unosimo, u svemu se sad nalazi.
Substance koje se ponašaju estrogen, hvataju se estrogenski receptor. Čovječe, on neko hoće da nas napravi više ženama, manje muškarcima i to, vidi, jako ima smisla. Jer ti kad si veći muškarac, ti ćeš da izađeš na ulicu, ti ćeš da se pobuniš, ti ćeš da budeš agresivan. Agresivnost ne mora da bude na loš način. Agresivan da zaštitiš nekoga, agresivan da staneš za svoj stav i tako dalje. Izgleda im više ne trebaju takvi ljudi. Kogod nešto pravi, pravi to jako gradualno da se niko ne pobuni i jako sa razlogom. Da, vidi, ja te definitivno podržavam i trebao bi ja da budem negde gost u nekom podcastu, jer ja sam, nažalost, mislim, na brzinu ću samo da kažem, opet ljudi ne vole da nešto ja kao voditelj pričam, ali znam definitivno podatak da u deficitu je, nema veze konkretno sa pretvaranjem muškaraca u žene i tako dalje, ali ima konkretno veze sa populacijom. Smanjivanjem populacije, jer znam definitivno podatak, pre godinu i pol dana Nemanja, recimo, nije bilo direktnih lekova koji utiču na pomoć ženama koje ne mogu da ostanu trudne i tako dalje. Bilo, ti lekovi su, neću naravno da ih imenujem, pošto mi nisam lekar i nemam pravo to radim, ali znam da su bili u deficitu, a naravno to znam zato što se to koriste u bodybuildingu, ti preparati, pa zbog toga znam da su bili u deficitu, nisu mogli da se kupe uopšte u apoteku, ne da se kupe, nego nije mogao lekar da ih prepiše na recept. Ali evo što kažeš, nećemo biti teoretičari zavere. Ajde, kad smo se dohvatili, što kaže, ajde, možemo onda krenemo naopako. Ovo sve što si rekao, znači, od reči do reči se slažem. Poslao si mi link koji sam gledao i prosto ne mogu da verujem, ali što kažem, možda bi negdje i podržao ideju. Olimpijada za dopingovanje. Mislio si da se zezim. Da, definitivno, mislim. Ali nisam mogao da verujem. E sad, možda je smešno, možda zaista bi to trebalo, jer, ajde, ne veze da ja ne pričam, volio bi da čujem tvoj... Da, pa vidi, ja ne znam šta da mislim o tome. Zove se Enhanced Games. Enhanced kao dopingovan si, a ide u isto vreme kao olimpijada. Trebalo bi ove godine da bude, baš me zanima, i najavljuju kao marketing, ne znam da li si vidio, da imaju čoveka koji trči brže od Usain Bolta, koji je probio rekord, ali je na dopingu, na steroidima, i prihvatit će ga da se takmiči na tome, i cijela olimpijada je za prosportiste koji neće ajde se kažemo, podvrgnu u sada testu i tako dalje, nego hoću da dostignu neki maksimum svog maksimuma, što naravno uključuje na boriške steroide. Tako da imamo olimpijadu koja je bila, gledao si dokumentarac Ikarus, pretpostavljam, gledao si dokumentarac sa Milošem Šarčevim. Balko afera. Tako je, Balko, bravo, afera. Baš sam se tražio da se setim kako se zove. I vidio si da to, olimpijada se svela na izbjegavanje zabranjenih supstanci, koje bolje u tome, ima mnogo veće šanse od ovih što to ne rade dobro. Naravno. I sad onda ovi s druge strane kažu, čekaj, šta da izbjegavamo to kad se već dešava, ajme mi da odvojimo te dve stvari i sad će biti ovi za dopingovane, ovi za nedopingovane, pa... Znaš, barem ovi neće moraju da se kriju više. Da, definitivno. Da. Evo, ja samo da ti uskočim jednu anegdotu, to sam obećao kad smo se čuli. Kada je Ben Johnson pao na doping kontroli, on je pao na Winstrol, popularni Winstrol, odnosno Stanozol, tad su američki sportisti bili sistematski dopingovani. To je tad bio ta Viktor Balko afera. Da. To je bilo, znači, sistematsko dopingovanje od strane američke vlade, odnosno američke asocijacije za sport, kako se već zove. To se zna. Mislim, dobro, to je definitivno. Marion Jones vratila medalje nakon 30 godina, mislim, ali nebitno. Uglavnom, Ben Johnson je pao na doping kontroli na taj način, jer je od Carl Lewis izgubio od Ben Johnsona na toj trci, ali nije se žalio Carl Lewis da je Ben Johnson dopingovan, pošto je bio i on dopingovan, nego se žalila od Carl Lewisa mama. Verovao mi. Ne, verovao ili ne. Ja znam te podatke, jer sam s milion Miloš i tako dalje pričao. Znači, od Carl Lewisa mama je išla u predsjedništvo Američke agencije za dopingovane sportiste. I ona je rekla šta je koristio Ben Johnson.
ali nije zaboravili su da, da navedu kao činjenicu da je Carl Lewis godinu dana pre toga pao na istu supstancu. Isto je pao, ali su uspjeli da se izvuku, da je njemu neko podmetnuo kao suplement. U suplementu, da. Uvijek je u suplementu. Ali ovo je, znači, mama od Carl Lewisa se žalila, to je, mislim, definitivno podatak koji on je čovjek priznao i tako dalje, ovaj, the rest is history, što se kaže. Izvinjavam se zašto sam opet ja nešto preuzeo, ali mislim da je ovo zanimljiv podatak. Ali slažem se s tom, ovaj, to je bilo zanimljivo da se vidi, kao, vi ste dopingovani, kao, ma da, lako je vama, i ovi kao nisu, jel? Pa i znaš šta, onda ovaj, možda bi imali čistiju ovu, fair play bi bio malo veći možda u ovoj olimpijadi, klasičnoj. Da, da, da. Što ja znam, pa ćemo da vidimo. I tu, znaš šta, ljudi u našoj sferi, baš da vidimo kolike su te razlike. Mi dan danas, mi ne znamo tačno da izmerimo te neke razlike, pre i posle. Da. Ima da. Tu mnogo faktora. Mnogo je to kompleksno. Jako, da. Ovdje će da bude ono, ajde vidimo da uzmemo neke proseke, za koliko su posto bolji ovi u sprintu kad se uzme 100 sprintera, najboljih ovih i najboljih ovih, pa da vidimo, koliko su ovi u powerliftingu dižu, koliko, znaš, mislim, bit će ako išta, bit će zanimljivo, mislim, to su, sportisti su generalno ljudi koji to ono, su potpisali ugovor, ok, vidi, u jednom trenutku ću morati dobro da ugrozim svoje zdravlje, a to će me verovatno koštati i godina života. Nemam ja problem s tim. Zato što sam pristao da budem profesionalni sportista koji se takmiči za naciju, za zemlju, za narod, za sebe i tako dalje. I to je to potpisivanje rizika. To je kao gladijatori nekad. Ili kao MMA borci i tako dalje. Znači, misliš da oni ne znaju da time što će dobiti udarac u glavu malo više puta, da ne štete dugoročno zdravlje. Ovaj košarkaš da, ili evo ga Đoković ili tako dalje, da koštano ligamentarni sistem, da će, evo vidimo sad u 40. godini, Zimonić obaveštačka kuka, Đorđević, ne znam, obaveštačka kuka, samo se okrećeš, čovječe, samo menjaju delove. No. To je sport, to je profesionalni sport. Sport rekreativni i sport profesionalni moraju se odvoje. Fizička aktivnost kao rekreacija se preporučuje i tako dalje, međutim, profesionalni sport, to je nešto što ne možeš da kažeš da je zdravo. Da li su svi profesionalni sportisti dopingovani? Po tvojom mišljenju? Ne, mislim da nije ni, da je ne mali procenat, iskreno. Zašto? Zato što nema potrebe. Jednostavno, recimo kad si košarkaš, ja sam bio košarkaš, ili kad si fudbaler ili tako dalje, moje mišljenje je da ne može preveliku razliku da ti napravi da ti imaš, ne znam, tri puta više slobodnog testosterona nego da imaš optimalne vrijednosti. Može da ti bude velika razlika ako imaš veći broj crvenih krvnih zrnaca, hemoglobina i tako dalje. Onda ćeš da izdržiš dve utakmice. A to se radi hiperbarična komora ili visinske pripreme ili onaj EPO, ako si čuo onaj lek koji povećava to direktno, ili odeš na visinske pripreme, uzmeš krv pa daješ i to isto rade ovi maratonci i tako da. Biciklisti. Znači, to je nešto što ti pomaže. Ali ovo ne vidim da nešto previše bi moglo sad kao LeBron James da uzme steroide, sad neće dati 20 poena, nego će 30 poena zato što ne znam nija šta. Znaš, može da ti pomogne u oporavku i u dugovečnoj karijeri. Da. Znači, ti ako imaš, recimo, TRT, ono, od, ne znam, da držiš na gornjoj referentnoj vrijednosti, ima ili malo iznad, ti ćeš sigurno imati dužu karijeru, samo zašto ćeš se mnogo bolje oporavljati nego ovi ostali. Da. Dobro, ovaj jako, mislim, ja imam drugačije mišljenje od tebe, što tvoje nije upravo, zato što moje mišljenje je konkretno da postoje samo ljudi koji imaju bolji tim lekara iza sebe, aha, koje ne mogu da uhvate na doping kontroli, nisam evo ti konkretno spomenuo LeBron Jamesa, znači naravno da on ne može da sa dopingom dati 10, 15, 20 koševa više, ovaj, to nema smisla, ali sam sistem igranje NBA, gdje su tri utakmice nedeljno, znači tu računaš minimalno još dva treninga, da fizički telo ne može to da podne, bez obzira što su, jel, crnci, ti to bolje od mene znaš, drugačija mišićna vlakna, bla, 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 izdržljiviji, što je, ne znam, 95% crnaca, jel, bavi se sa tim sportom. Na temu sam pričao s Milošom, zbog toga ti i govorim to je Miloš mi rekao, baš zbog te Viktor Balko alfere, da su oni koji love uvijek korak nazad iza onih koji smišljaju nove stvari. Tako je. Zbog toga sam ja negdje ubeđen, jer po meni, mislim, ja, ti si sportista, ja sam
bivši profesionalni sportista, ovaj, telo ne može da izdrži neke napore, ne pričam sad o dugovečnosti, jel? Mislim, niko mene nije terao ni tebe da se baviš sa tim što se baviš ili mene, nego jednostavno te napore, a pogotovo današnji sport, po meni, sad opet kažem. Ne, vidi, ovaj, svakako, sad si vidio, na primjeru, imamo primjer Conora McGregora, ne znam da li si vidio. Da. Imao je ovaj, dupli prelom pod kolenice i ovaj, u sred meča mu se to desilo. Šta je pametan potez posle toga da bi se brže oporavio? Ti to najbolje znaš. Da, naravno. Testosteron. Naravno. Čovječe, tad treba. Da, to je jedan kroz jedan. E sad što je on to prvi put uzeo, verovatno, pa mu se promenila cela fizionomija lica. Ne zna se vidio koliko se on promenio. Mislim na viličnu kost, skroz drugi čovek. Da, to je hormon rasta. Da, to je hormon rasta, tako? Plus ono, okej, okay, znači nabio je 10-15 kila vode i tako. Da, to je testosteron. Da. Tako, ali opet, znači on je zbog toga se mnogo brže oporavio, mnogo brže, nego neko ko bi radio to. Znači u tim situacijama, kad su neki prelomi, kad su ti neki oporavci i tako dalje, to ja ne vidim, znaš, ono, zašto ne, čoveče? Dobro, na kraju krajeva to je lek, mislim da se tako, razumemo. Tako, apsolutno. Mislim, steroidi nisu napravljeni da se builderi buđe ili sport, to što su sportisti... Zloupotreba, to je druga tako, stvar, to je primarna namjena da su lekovi, jel? Mislim, ne, vidim, ovo nema veze, to moje mišljenje, tvoje mišljenje, neko kažem, ja sam nešto iz nekih iskustava, pa... Znaš šta, vidi, skroz se slažem, ja vidio, kad je sport veština, znači neće ti popraviti šut na go, šut na koš, rukometa, međutim, ono što može ti popravi je smanji rizik povreda, broj 1, broj 2, mnogo se brže oporaviš nego ostali, što znači, su na 82 utakmice i jako puno znači, i broj 3, znači, vidi, ti konstantno treba da si, što se kaže, u gasu. U gasu, da. Ti imaš dane kada, oni menjaju hotele 3 puta nedeljno, menjaju vremenske zone, ne znam, ono, 2 puta mesečno, to sve ima utice. Ti kad si na anaboličnim steroidima ne osjećaš to ni blizu kao ostali. Apsolutno. I to je ono velika prednost, tako da ima smisla što se toga tiče. Što se veštine tiče, nema. To je veština, automatizacija i ono, znači, da i mozak. Trening, samo trening. Automatizacija, ono, stvaraju se ti šabloni i to on igra na instinkt, on nije razmislio ni jednom na utakmici. Tako je. I još samo jedan podatak ovaj što se tiče toga, kada je bila olimpijada u Grčkoj, beše, ne znam, dve i koje druge, ne znam, nebitno ovaj godine, američki sportisti, odnosno američki košarkaši, tačnije, su rekli da će da, isto jedan podatak jako zanimljiv, ali to sam lako provjerio, ovaj, da će prisustvovati toj olimpijadi, tad je došao Dream Team. Ako? Ako nema doping kontrole. I naravno, oni su bili negdje izdvojeni na pučine nekoj jahti, šta se radilo se, i naravno, oni nisu bili jedini sportisti koji nisu ovaj, testirani na toj olimpijadu, su američki košarkaši. Pošteno. I naravno, duvali su sa 40 razlike. Da. Ono, sa žurka su dolazile na utakmice i tako dalje. Ali da. Pošteno, da. Ovaj, Nemanja, što se kaže, tema, možemo 5 sati o tome. Ajde da dođemo sad na jedan jako bitan segment, gde si doktor, što se kaže, majstor, trening. Imao si šansu da treniraš ovaj, sa istim čovjekom kao i ja i tako dalje, pa eto malo na temu treninga, da. Aktivacija mišljnih vlakana, kroz koje vrste treninga i tako dalje, to znam da je... Da, znam na koga misliš. Da, znam. Veliki pozdrav za Miloša Šačeva i dalje pamtim taj trening. Imali smo nekoliko i ja kažem, ono, jedva sam preživeo. Znaš, i dalje imam upalo mišiće. Da. To je baš onako stimulacija mišića svakog vlakna i što ti kažeš, više je trening, da kažeš mentalno, da viš ti koliko ti možeš da izdržiš. Da. Znači, ti kada ne možeš u drugoj seriji neki drop set da uradiš, a čekati još 10 vežbe za istu mišićnu grupu i dosta je i ekscentrično naglašenje kontrakcije piramida i drop setova, klaster setova i svega, da ti onda preguraš i onda ti vidiš, čovječe, pa nisam ni ja od stakla, znaš, mogu ja to, mislim, kad bi uradio još 2-3 vikenda, spakovali bi me, znaš, ali ovaj, to je zanimljivo jedno iskustvo, dok stvarno dovodete do nekih granica, dokle tvoje telo stvarno može da izdrži i ovaj, onda svi vjerojatno koji sede kući kao, ma šta bodybuilding, ono, gurneš tu, malo sačekaš 2-3 minuta, pa malo ovde pumpu, uđeš u pumpu, pogledaš se, super, znaš. Međutim, ovo nije bilo to.
On je bilo to, ovaj, baš bio najteži ovaj trening koji sam ikad osetio u životu, a radio sam crossfit, radio sam funkcionalne treninge, trening izdržljivosti sa završetkom povraćanja i svih onih stvari što smo prošli svi ovaj, u sportu kroz to. Tako da ovaj, baš mi je bilo onako jedno dobro iskustvo. Ako Miloš gleda, da ga pozdravimo i da mu kažemo sam spreman. Ja se cijele godine spremam da on, ne daj Bože, da dođe u Srbiju, odradimo još jedan trening. Da, da, da. Da me se setiš, da se kaže. Tako da, ovaj, dobro iskustvo. Kaži mi ovako, aktivacija različitih mišićnih vlakana kroz trening. Uh-huh. Ovaj, ok, može hipertrofija, može skidanje ovaj, viška kilograma. I spomenuo si ga, a želeo bi baš na tu temu da, da to uskom, a mislim da, ti, da ćeš ti to majstralno odraditi, odnosno sad na ovome, u ovome trenutku, da povežeš metaboličku i fleksibilnost, uh-huh. Ili nebitno, da li neko boluje od metaboličkog sindroma, ubrzavanje metabolizma, usporavanje dobro. Metabolizma kroz aktivaciju ovaj, putem treninga i da malo usko povežeš sve zajedno sa, ovaj, pošto je spomenuo gojaznost ljudi, svaki osmi čovjek je gojazan, da li je gojaznost usko povezana sa insulinskom rezistencijom i tako dalje. Tako da, da uklopiš sve, onda ja ne lapardam više dobro, oko dobro. Toga, eto. A, hipertrofija, poprični presek mišića raste, taj miofibril, ova, imamo dve vrste, imamo sarkoplazmatično, imamo miofibrilonu, sarkoplazmatično je povećavanje volumena, ovaj, mišićne ćelije, miofibrilon je deljenje mišićne ćelije zbog povećanja aktina i miozina. Trening sa većim težinama, ajde kažemo ono ispod 5 ponavljanja više aktivira miofibrilnu hipertrofiju nego sarkoplazmatičnu. Sarkoplazmatična je ova koja se stimuliše na malo više ponavljanja. Odmah da izdvojimo te vrste, znači zašto je taj trening sa težinama i zašto je taj recimo mehanički stres i stres na centralni nervni sistem drugačije stvar. Centralni nervni sistem, kad kažem, je stimulisan kada uradimo recimo jedan one rep max ili do pet one rep maxa i tu ovaj, je vežbanje te, ajde kažem, neurona kako mi reagujemo ovaj, i kako jako ovaj, stisnemo tu mišićnu kontrakciju, to je to mišićno vlakno. Ovaj, opet znamo da mi imamo powerliftere koji nisu toliko veliki i to je upravo taj ovaj, vežbanje CNS-a. Kad mi hoćemo da vežbamo mišić, mi ga mehanički stresiramo i mi mu dajemo taj ovaj, stres, to je nakupljanje mlečne kiseline koja kasnije utiče na proteinsku sintezu preko laktata, preko stimulisanja hormona rasta i tako dalje. Ono što treba se kaže, hipertrofija je jako, može da se radi onako slobodne volje. Vidim dosta često ljudi koji samo jedno opterećenje imaju, znači nauka stoji iza toga da čak od 30% do 85% od one repetition maksimuma ti ne pravi nikakvu razliku u hipertrofiji. To nauka kaže, volio bi da čujem kasnije i tvoje mišljenje u praksi, jer mi to je jako čudno. Što nauka kaže ovako, 30% od one repetition maksimum ti možda uradiš, ne znam, 30-40 ponavljanja, da ti ljudi koji rade to, opet da se ogradim, to su verovatno netrenirani ljudi i nisu u tolkom treningu kao što si recimo ti, da iste imaju rezultate kao ljudi koji rade recimo 6-12 ponavljanja. Tako da, dok si u tom opsegu, ono što je jedino bitno, to jest što su dve stvari koje su jako bitne, to je da li ideš do otkaza, to je taj repetition in reserve, RIR, ako si vidio, to je od 2 do 4 ponavljanja, ako ostaviš do otkaza, to je kao neki zlatni standard, više 2 da ostaviš kao do otkaza, da bi ti mogao da volumen ispoštuješ, da i sljedeću seriju uradiš isto ponavljanje, pa isto ponavljanje, tako da je. Znači, taj volumen je taj drugi faktor hipertrofije koji je, ovaj, onako, kad čitam naučno istraživanje, mnogo veći nego što to ljudi misle. Znači, recimo, 10 serija po mišljenoj grupi nedeljno je za trenere ljude održavanje. 20 serija je kao neka ekstremna hipertrofija za ljude koji treniraju, koji su u treningu. Da, što je, moraš priznati, ogroman volumen. Ti kada radiš 4 puta 4 za grudi, to je 16 serija. Znači, ovo je 5 vežbi po 4 ili 4 vežbi po 5 serija. To je baš veliki volumen. Tako da, ovaj, ima tu dosta ovaj, stvari, ima tu dosta puteva do istog rezultata. Ima ovaj, ono što je hipertrofija, je glavno, znači dati signal treningom, taj signal ovaj, je, proizvodi neki stres, taj stres proizvodi kasnije ovaj, tu aktivaciju. Menje se, ne znam, 711 gena
promeni, je zaduženo za mišićni rast, one promene aktivaciju, daju taj neki protein, signal da se povećava proteinska sinteza kroz aktivaciju mTOR-a i tako dalje. Tu je sve neka nauka, međutim, sve se svodi na stresiraj mišić na treningu, napravi dovoljno dugačak oporavak pre sledećeg stresa, a u međuvremenu ga dobro nahrani makronutrijentima, ima i zdrav metabolizam. Šta znači zdrav metabolizam? Da sve što uđe u krvotok, nešto što je hranljiva materija, vitamine i minerali, završi unutar ćelije, a ne u ekstracelularnom prostoru. Ako završava u ekstracelularnom prostoru, povlači vodu i dehidrira ćeliju. E, to je loš metabolizam. Znači, nije loš metabolizam ono, ne znam, ne idem na WC dovoljno često i gojim se šta god pojedem. Što mnogi smatraju, to nije loš metabolizam. Loš metabolizam je da stvari koje uneseš, koje završe u krvotoku, koje su hranjive materije, završavaju u ekstracelularnom prostoru. Bro. I dehidriraju ćeliju. Znači, to je loš metabolizam. Zašto je loš metabolizam? Zato što postoji rezistentnost ćelije, to je receptora ćelije, zbog hormonskog disbalansa. Bro. Ako ima hormonski balans, ćelija je osetljiva, ulazi sve što treba u nju, izlazi sve što treba iz nje, ona je propustljiva i ti imaš dobar metabolizam koji funkcioniše. Zbog toga je ta ishrana i zbog toga je, recimo, gojaznost i calories in i calories out po meni mnogo kompleksnija tema nego što se danas predstavlja. Samo zbog hormonske optimizacije i samo zbog metabolizma. I kako to funkcioniš na ćelijskom nivou. Ja se slažem da calories in, calories out za izgled, za koliko ćeš imati posto masti, za kilažu i tako dalje, broj 1 stvar, 99% je to. Ali, čekaj, ajde, gledamo iste kalorije i sa nekim glupostima koje možeš doneseš, čips, burgeri, slatkiši i ostalo, i ovde stvari koje su cela hrana, koje su proteini sa esencijalnim aminokiselinama, koje su ugljeni hidrati koji ti ne dižu toliko nivo šećera u krvi posle svakog obroka, koje su masti koje su većinom nezasićene, za zasićene se ne brinite, to ćemo svako da unesemo, polimono nezasićene, znači ne možeš da mi kažeš da je isti rezultat kad poradimo isto kalorija za jedno i za drugo. Zašto? Pa zato što će jedna stvar, ove kalorije će te razbole na dugoročno. Kad kažem razbole, postaćeš manje insulin osetljiv, više insulin rezistent. To je dobar način da dobiješ dijabetes. Broj 2, šta ćemo sa hormonima? Testosteron, ti sigurno neće biti isti. Kad testosteron nije isti, nije ti ista proteinska sinteza. Ne trošiš istu kalorija iz masti. Kad je testosteron nizak i visok, ali tako? Kad je prolaktin visok, šta se dešava? Aj ti smršaj na visokom prolaktinu, a niskom testosteronu. Kortizol je prevelik. Smršat ćeš, nema problema, ali u mišićima. Apsolutno. U mišićima ćeš smršati. Dosta više nego da su ti hormoni optimizovani kako treba. Tako da meni nikad nije bilo, ja sam uvijek hteo se poravem, reko čekaj, znači nije baš toliko jednostavno. Nije ono meriš kalorije i sad ono kao, meni je bitno samo da imam trbušnjake, ček polako. Znači, hajde da vidimo šta će desiti za 5 godina. Za 5 godina, ako ti ne budeš vodio računa o kvalitetu hrane, nego samo o kvantitetu, to je broju kalorija, što vidim dosta ljudi danas da radi. Hajde da je neko rekao da bar poveruje kad pričam, e sad slušajte, nije 1000 kalorija iz čipsa i 1000 kalorija iz belog mesa, nije isto. Nije isto. Znači, ne mogu ljudi, ja to... Znači... Nije, i to vidi, nauka je jako teško da to isprati sve, zato što je puno faktora i tako dalje. Znači, mi moramo da uđemo u mehanizme da bi razumeli. Mehanizmi su, ako ti jedeš junk food i ako jedeš sranje, ti ćeš, prvo ćeš da imaš veći nivo inflamacije. Na šta će inflamacija najviše ti napadne? Lejdigove ćelije, znači pad testosterona, visok kortizol, bit ćeš proinflamator. Znači, nećeš imati hormone koji su optimizovani za mišićnu masu, nego ćeš imati hormone koji su optimizovani za gojaznost. Ta gojaznost će te odvedu 300 čuda. Postaće ti od ćelija više rezistentna. Šta ćeš onda s tim šećerom u krvi? Šta ćeš sa tom glukozom? Jedna kašičica šećera nas deli između normalnog šećera u krvi i dijabetesa. Samo jedna kašičica u cirkulišućoj krvi. Tako da, znači, to je sve jako bitno da kažemo. Ono što trening fenomenalno radi, čini ćeliju više insulin senzitiv. E, ja to znam da. I ovo mi je izuzetno drago što si ispričao i pogotovo što si objasnio da znači, ok, BMR, TDE na početnom stadijumu treba da se izračuna, da. Nije moj isti i tvoj isti i od snimatelja i tako dalje, jest. Ali
To si lepo objasnio. Da. Znači, ti pokretom ruke možeš da potrošiš 3 kalorije, možeš 9. Znači, poraste ti temperatura, 1 Celsius, 12% se ubrzava metabolizam. Resting metabolizam. I to je nemoguće da se sahvata na osnovu jedne matematičke formule. Isto, iznerviraš se, malo povećaš stres, odmah si u većoj potrošnji. Reci mi, dotakao se sada bio i te metaboličke fleksibilnosti, odnosno metaboličke vrednosti kroz ove nabrajanje oko ovih kalorija i tako dalje. I drago mi je što si spomenuo u vezi toga da usporen metabolizam ne znači to što ne ideš redovno, što, recimo obstipaciju ili nemam pojma. Tako. Znači to ne znači, pa daj malo da takmi se, molim te, samo malo da razradiš tu temu, jer to ljudi znam da brkaju pojmove i pa da malo to raščijukaš. Pa dosta ima tih kriv je uvek metabolizam, znaš, u našem narodu. Da. To je nekako ono redovni krivac. Gojim se od vode. Tako je. Znači ja šta god pojedem, ide mi u masti. Znaš, to je zašto? Zato što imam spor metabolizam. Mm. Ili ovaj što ne može da se ugoji, što ne može da dobije mišićnu masu. Ja vežbam i hranim se, a ne mogu da dobijem kilo mišića zato što imam brz metabolizam. Da. A on govori da ima brz metabolizam zato što ide, ne znam, 5 puta dnevno na veliku nuždu. Da. Vjerojatno ima problem sa propuštljivošću sreva, jer to je veći problem, to nije brz metabolizam. Da, apsolutno, da. Tako da metabolizam, morate da znate da je kompleksan, mnogo kompleksniji nego što mi to vidimo i ne možemo da neki naš nedostatak rezultata stvarnimo na metabolizam i uvek za nedostatak rezultata je upravo krivac, recimo kod ljudi koji misle da imaju spor metabolizam je previše kalorije unose i unose ih iz pravih izvora. Znači, ovo je jednostavno. A ovi što misle da imaju brz metabolizam, čekaj druže, koliko ti imaš proteina, koliko unosiš grama proteina po kilogramu? Po kilogramu, da. Šta ti je to? Jebim sad. Dobro, imaš brz metabolizam. Da. Čekaj, broj, jesi probao 2 grama nekad unosi po kilogramu? Jesi bio redovan sa trenzima, jesi u redovnom kaloričkom suficitu? Šta ti je suficit? Pa nemaš ti brz metabolizam, nego nisi edukovan. Da, apsolutno. Tako da, naš, taj krivac metabolizma i je ono što smo malo pre rekli, je da li ti ulaze stvari u ćelije ili ti, da ćelije može da iskoristi kao energiju, kao za stvaranje adenozintrifosfata, jer ne postoji ni jedan ćelijski, ne postoji stvaranje energije van ćelije, to ne postoji. Znači sve što se nađe u van ćelijskom prostoru, povlači vodu iz ćelije, ćelije dehidrirana i ti imaš druže problem sa metabolizmom zato što su ti hormoni poremećeni. A danas hormoni su poremećeni, ja mislim, 80% svakom, ljudi sigurno. Se teo se kaže na svakom čovjeku otprilike, ali pogotovo ženama na ovim pilulama i to, znači, tako da prvo daj da vidimo kompletna krvna slika, pa onda lipidni status, pa onda jetrani enzimi, pa onda hormone, da vidimo androgene, estrogene, da imamo da li je tu sve u referentnim vrednostima i u kojim je referentnim vrednostima. Više nije ni to, da li je u referentnim vrednostima. I onda vidimo tu neke markere za inflamaciju. Daj da vidimo i ako je neko spreman da uradi neki DNK test, da vidimo po genima, genetskim ekspresijama, šta tebi nedostaje genetski i tako dalje. E pa sad već kad si ovo sve uradio i kad si naučio kako da pročitaš to sve, e sad već imaš dovoljno informacija da se ti baviš svojim telom. I taj pristup je nešto što je ispravan pristup na dugoročno. I ja baš zauzimam taj stav da ljudi nisu stvari toliko jednostavne da idi u teretanu, grudi biceps, leđa triceps i noge, i to je to, vamo jedi kalorija koliko je za tvoj neki morfološki ne znam nija šta, građu i ne znam nija, nemoj da ovo ili ono, ne nerviraj se. Nije to toliko baš jednostavno. Da. Tako da ovo je nauka koja se tiče čovjeka, koja se tiče čovjekovog zdravlja, naravno i izgleda, i raspoloženja, i energije, i svega, dugovečnosti, sad smo pričali o tome, zdravlja, koje treba malo da se shvati, više znamo o delovima automobila nego o našim delovima. Definitivno. Više znamo kad nama mali servis ide nego kad bi trebalo da uradimo ove analize što sam sad rekao. Da. I onda ljudi kad malo osvestimo to, kad počnu tako da gledaju kompleksnost ljudskog tela,
da se informišu na taj način, da im neko usmerava tu, e, čekaj, čo, imaš, crvena lampica se upalila, šta ti je sa dobrim holesterolom, šta ti je sa trigliceridima, jetreni enzimi, čovječe, više od duplo su iznad. Već, no. Hormoni, testosterona, pa ti si dečko na donjim referentnim vrednostima. Kako se osjećaš? Pa onako, kakav ti je seks? Pa... Moglo bi bolje. Moglo bi mnogo bolje. Da, znaš, onda ne kažem, onda od ok, inflamacija, ovo svi smo, ali ono, daj da vidimo da ne budeš baš ono, prosječan Srbin, da im, ne znam, imamo 42 prema 1, omega 6 prema omega 3. Toliko je na osnovu izmjernih rezultata do sada. Ja sam deo istraživačkog tima koji se bavi time. Čovječe, eno, tamo u Skandinaviji prosjek 7 prema 1. Izvini, samo čas. Ovo sad, sve što si rekao, pošto mnogo putuješ, znam da mnogo putuješ, da li to vredi samo, da li pričaš za ljude našim područjima? Ovo, oko toga da znamo više o kad nam ide mali servis, veliki servis registracije, nego da vodimo računa u sobstvenom telu, ili je to praksa i ajde, evo, da se uhvatim, mislim, ništa nisam ljubitelj Amerike, ali evo, znam da si često tamo i da putuješ po svijetu i tako dalje. Pa, znaš šta, vidi, ono, najgore statistike svjetske su uvek u Americi. Međutim, u posljednjih godina se meri taj, ajde kažem sad, rastući problem čovječanstva je taj upravo nivo inflamacije. Mm-hmm. I ono što je najgora zemlja bila, oni imaju petu krvnu grupu, ono, Bombaj, je bila Indija. Oni su bili najviše pod inflamacijom. Spasavali su ih neki njihovi začini, koriste dosta kurkumine i tako dalje, koji je antiinflamatorn. Međutim, oni su bili najgori, dok nije urađeno prvih 1000 rezultata na Balkanu. I onda smo ih, prepišali za dva koplja. Žena iz Beograda je rekorder u svetu, 222 prema 1, nivo omega 6 prema omega 3. Ćelija, rekli smo, po DNK je idealno 1 prema 1, trpi do 4 prema 1. Sve preko toga, ćelija postaje rigidna, što znači ne mogu hranjive materije da ulaze unutra, oni teški metali i one sitne stvari koje nisu dobro se zadržavaju ćelije. Taj enzim metaloproteaze se nakuplja, kad se on nakupi bilo gde, on razara tkiva, razara kosti, razara hrskavicu, utiče na neurodegenerativne bolesti, kardiovaskularne bolesti itd. Tako da, znači, prođemo od toga. Znači, tu smo jako loši. Zašto smo jako loši? Zato što smo pekara, sistem, brz način života, veliki stres, preživljavanje, edukacija nam je mnogo niska oko toga. Ako treniramo da imamo što veći bicepsi, da smo baje u kraju, niko ne trenira zbog zdravlja. Noge se ne treniraju. Upoznato. Noge se ne treniraju. Šalim se malo. A na zapadu ljudi imaju ozbiljan problem. Recimo u Americi, prvo genetika, njima genetika tamo užasna, drugo problem hrane je tamo još veći, tamo je još šarenije nego kod nas. Znači još veći marketing ka šećerima, marketing ka glupostima. Tamo se na svakom koraku ti nudi neki burger, neki što veći, što bolji. Znači vidi, Amerika je broj 1 po unosu kalorija. Oni imaju 3700 kalorija unos prosječnog Amerikanca. Prosječnog Srba, mi smo na 96. mestu, 2700 kalorija imamo. Mi imamo zadnjih 30 godina, žene su povećale preko 380 kalorija unose nego žene pre 30 godina. Da. Dostupnost hrane je ogromna. Ogromna, da. Tako da, njih tamo malo marketing uništava. Ono što imamo sad pohvale je za zemlje na Skandinaviji. Skandinavske zemlje su taj, čak i ono, veličaju taj zdravstveni fitness. Tamo je zdravstveni fitness, tamo svako je fizički aktivan. Znači osoba od 5 godina i osoba od 75 godina su fizički aktivni. I imaju te ono provođenje vremena na polju, zašto na polju, sunca, vitamin D, priroda, izuvaju se kad su na travi, fizički su aktivni, u smislu imaju preko 10, 15, 20 hiljada koraka dnevno, svi mere to, da. Vode računa u ishrani, u smislu, vi već kad živimo u Skandinaviji, barem imamo omega 3, kako treba od ostatka sveta. Da. Imamo svežu ribu koja jede alge, riba koja ne jede alge, šta ćemo s tom, osiromašćena omega 3, masniki sam imamo. Tako da, oni su tu negde u prednosti i najveća prednost što pravi je svest kod ljudi, kod onog prosječnog čovjeka. On ako ima svest, čovječe, moram da mrdnem sa stolice 15.000 koraka da napravim, moram da spavam 7 do 9 sati, moram da odem barem na 2-3 treninga snage, moram jednom nedeljno da uradim neki hit trening, malo da
da produvam sistem, da. moram da sam bez stresa, ajmo da vidimo, barem ću da izbjegnem neke gluposti u životu i tako dalje. Mislim, to njima i sistem tamo dosta dobro radi. I, znaš, to je već dovoljno da ti budeš mnogo bolji od onog sljedećeg lika koji tamo sedi negde kod nas i ovaj, kritikuje političare, gleda fudbal, ima 3000 koraka dnevno zato što ide busom na posao i vraća se, ovaj, nije prošetao ništa, što jede u pekari, što jede burger i tako dalje, i nije do količine para koju ima, nego do nezainteresovanosti. Nezainteresovanosti. Nezainteresovanosti, to je, znači sad će svi, ja već vidim komentare, to je zato što mi nemamo para, nemojte da se vadite na to, pričali to je nezainteresovanost. To je lenjost, nezainteresovanost, to nije bitno i bavit ću se tim posle 50. 60. Da vam kažem, ko hoće se bavi posle 50. 60. godine nekim zdravim načinom života, nikad nije kasno da ti poboljšaš neke parametre. Međutim, mi sad treba da osvestimo u 20. godinama da treba se bavimo time, zato što sad u 20. godini ili u 30. godini, ko počne se bavi time, prvo uštedeće gomilu para na tretmane kasnije. Drugo, ono što smo malo pre pričali, 12% onog životnog veka koji je u bolestima, koji ti, ono, što se kaže, samo gledam kad ću da odem i tako dalje na onaj svet, ti možeš tu mnogo da smanjiš zato što ćeš sa 30 godine radiš neke stvari kako treba. A ko još misli u 30. godini da treba da vodi računa o izboru hrane? Niko kod nas. Niko kod nas. Tako da, svi smo se oslonili na tu medicinu da ćemo da ovaj, posle 60. godine da nam produži životni vek. Ono što biologija čovjeka kaže je skroz nešto drugo. Vi ste napravljeni da živite mnogo duže nego što mislite. Nekad su ljudi umirali od nekih glupih infekcija i ovaj, patogenih virusa koji su ovaj, se prenosili od čovjeka do čovjeka. Sad je to medicina rešila dosta dobro. E na nama da rešimo u drugu stvar. No, apsolutno. Da napravimo optimalan život za čovjekovu biologiju. Da naš životni stil radi za našu biologiju, a ne sve što radimo da radi protiv nje. Aha. To je jedini cilj sa čovjeka. A to nije nauka velika. Evo sad što sam pomenuo. Broj koraka koji pređeš dnevno. Trening snage, trening izdržljivosti, ishrana, san, nema stresa, druži se s ljudima, budi više nasmejan nego namrguđen. Veruju nešto. Religija. To je to. Evo, to je sve što smo sad rekli. Da, apsolutno. Pre nego što pređemo još na zadnju temu, suplementi, dotakao se Indije, bio sam u Indiji, u Mumbaju na svjetskom prvenstvu, ali nisam vidio svjetsko prvenstvo uopšte, pošto sam se pravio pametan, pa sam izašao da jedem njihovu hranu i onda sam 3 dana grlio WC šolju, što sa jedne strane, što sa druge. Tako da, je upravo katastrofa. Da. Nemanja, pričali smo na ručku danas u vezi jednog velikog čovjeka koji, nažalost, više nije sa nama, Charles Poliquina. Bio sam na njegovom seminaru, pa mislim, znam mišljenje velikih trenera o njemu, kolika je to veličina bio i sa znanjem i sa svim. I spomenuo si da su tog čovjeka htjeli jednom trenutku da razapnu na krst zbog njegove izjave kako treba da se unosi 30 grama omega-3 ribljeg ulja, jel? Vidi, suplementacija u 21. veku je definitivno nešto što je rastući trend iz jako dobrih razloga. Hrana koju unosimo je osiromašćena i mi ne možemo da unesemo toliko mikronutrijenata i fitonutrijenata kao što su to mogli naši, recimo, čukun baba ili čukun deda. Opet, na to sve potrošnje nam dosta raste. I ostali faktori utiču na nas da nam dosta više treba tih mikroelementa, nekih minerala i tako dalje, kojima smo u deficitu definitivno. Da počnemo od omega-3 masne kiseline, kao što si rekao. Znači, omega-3 kad si u deficitu, to, znači, prvo, mozak ti se ne razvija kako treba. Jako utiče na to. Drugo, inflamacija. Kuca na vrata svima, ako imaš manje omega-3 masti, imaš proinflamatornost zato što si omega-6 unao kroz procesiranu hranu koliko hoćeš. Znaš, ti ako imaš preko 8% omega-3 u krvotoku, to je neki optimum, ajde kažemo, to niko nema sad. To niko nema sada. Uzima se od 6,2 do 8% da je kao neki optimum. Svi su na 1, 2 ili 3 max
To ti odmah kažem. I kad uzima i omega-3 suplemente. Jednostavno, neke stvari mi moramo da zamenjujemo suplementima zato što mi više ne možemo iz prirode da ih uzmemo. Nije čovjek napravljen da živi u gradovima, da jede ispušćenu hranu, da toliko stvari radimo protiv naše biologije. E tu su onda došli neki suplementi kao dodaci ishrane. Tako se izvode. Izdvoja se magnezijum. Magnezijum svima treba. Utiče na najviše funkcija svake ćelije. Magnezijum je kao faktor ili substrat, znači svih funkcija našeg organizma i magnezijum ima najviše u deficitu. Preko 40% zemaljske kugle u deficitu su magnezijum. Drugi deficit je vitamin D. Mi smo u tolkom deficitu vitamin D, pogotovo u zimskim danima. Preko, opet, znači tu su negde procenti isti. 30-40% su čudetske populacije. Je u deficitu od vitamina D, u Americi to je više, 70%, tih 70% je, većina su crnci i hispanosi, što imaš tamniju kožu, imaš veći deficit vitamina D, to je manju sposobnost kože da ti pretvara u D3. Znači, to je vitamin D i onda koliko jedinice i tako dalje. Znači, to opet zavisi od funkcije jetre i zavisi koliko si gojazan. Tu je sad dobar Charles Poliquin bio. Da, da. Znači, što si gojazniji, taj vitamin D skladišti se u depoje masti, on je liposolubilan, znači gojaznim ljudima treba mnogo više jedinica nego ovima koji nisu gojazni. Bravo, bravo. Ljudima sa tamnom kožom treba mnogo više vitamina D nego ovima što imaju svetliju kožu. Znaš, i to su te neke razlike što su zanimljive. Opet, masne kiseline. Preporučuje se 1 gram eikopentajnske masne kiselina minimum dnevno za zdravlje mozga. To je 1 gram samo onih EPA. Da, da, da. Znači, moramo da unosimo oko 3 grama omega-3 dnevno. Dnevno, no. Znaš, da. I to ono je opšta preporuka. E sad, naravno, što si gojazniji, što imaš većih problema sa inflamacijom, što imaš veći problem sa metabolizmom, te doze se pojačavaju. I tu je bio taj Charles Poliquin koji je prvi imao smelost da kaže, čoveče, ove doze što su prepisane, to je neka zdravstvena organizacija koja uzima prosječnog čoveka i mora da da neke okvire da nekom ne našteti. Međutim, tamo neki pojedinac, za njega ima smisla i 30 puta veće doze. I vitamina D i omega-3. Da, da, da. Masne kiseline zbog toga i toga. Sad smo rekli, zbog funkcije jetre, zbog više masnih ćelija, zbog transporta i zbog potrebe. Tako da suplementi su danas su definitivno imaju mesta u našoj ishrani kao njeni dodaci, što si rekao, tako se i zovu. I tu je isto i taj kreatin što smo se dotekli. Da, da, da. Čovječe, sad sa porastom tog talasa vegana, vegetarijanaca, sad kreatin nikad nije bio potrebniji. Da, da. Ti imaš i predloge nauke da se fortifikuje kreatin monohidrat u, ne znam, rižu, brašno, kao što su fortifikovali u ovaj so posle Drugog svjetskog rata sa jodom. Sa jodom, da. Da se sad razmišlja o tom nekom potezu sljedećih 10 godina. Toliko je bitno. Da, da, da. Znaš, pokazalo se da, ne znam, da deca koje su prevremeno rođene imaju manji nivo kreatina u mozgu nego deca koje su rođene na vreme. Pokazalo se da ljudi koji imaju posle 60. godine pad kreatina u mozgu su ljudi koji su mnogo bliže neurodegenerativnim bolestima kao što je demencija, Alzheimer. Kreatin, monohidrat ili generalno kreatin kao molekul ima preko 60.000 naučnih studija na PubMedu. Znači on je istraživan, znači od dece u ranim dobu, znači 2-3 godine do ljudi koji su treća životna starosna doba, znači plus 75 godina, da je najbezbedniji suplement i da je potreban svim ljudima kako bi imali optimalnu resintezu energije, obnavljanje adenozin trifosfata. Absolutno. To je nešto što mi možemo kroz suplement da uzmemo, da se mi osjećamo bolje u smislu da bolje resintetišemo energiju, osnovni molekul, adenozin trifosfat. To je ono što je za sve funkcije tela. Znači sad govorimo sad o nekom treningu, mišljenim kontrakcijama, ali ne samo to. Govorimo o svemu što troši energiju, ceo metabolizam troši energiju. Ti kreatinom možeš brže da obnoviš tu energiju koju ti recimo mozak troši. Mozak troši najviše energije u toku dana. Tako da mnogo je povezano sa kognitivnim padom usled starenja da ga sprečava, mnogo je povezano sa kognitivnim performansama da ih poboljšava.
I mnogo je ovaj, za neke, recimo, multiple skleroze, bolesti i tako dalje, je pogazan pad nivo kreatina kad se nadomesti na neki način, kad uspe da se probije ta neka krvno-moždana barijera. Ovaj, ajde, molim te još dve, tri reči na temu o hiperbarične komore, pošto smatram izuzetno važnom, izuzetno dobrom, meni je lično ovaj, jako mnogo pomogla, da kažeš to, pa da, što kažeš, da zaključimo, da imamo malo da žbice nabuđimo. Može. Pa vidi ovako, mi sad ovaj vazduh što udišemo u ovoj prostoriji je oko 21% čist kiseonik. Kad ti udišeš nešto u hiperbaričnoj komori, ti udišeš 100% čist kiseonik. Ne samo to, nego je on i pod određenim pritiskom. A to je 2 atmosfere pritiska ili 2 bara, otprilike, da, zavisi da. Kako, gde. I tu se razlikuje hiperbarične komore po pritisku. Ovaj, ti kad gurneš taj čist kiseonik pod pritiskom, ti onda možeš da ga transportuješ, da svaka tvoje tkivo i tvoja ćelija dobije taj čist kiseonik. To ima dosta terapijskih ovaj, ajde kažem, funkcija, ne znam, brže ti zarastaju rane, brže se oporavljaju povrede, oštećenja tkiva mnogo brže utiču. Međutim, otkrili su i ovaj, dosta zanimljive stvari, recimo na epigenetskom nivou, neki geni koji su zaduženi za oporavak, pogotovo za imunitet i tako dalje, im se povećava aktivnost. To je jako zanimljivo. Dokazano je da poboljšava i neke ovaj, kognitivne stvari, pogotovo od trauma koje su na mozak, znači da li je to neka demencija, da li je to šlog, recimo, da li je to ovaj, recimo neki moždani udar ili je sportska povreda, ovaj, recimo knockout bio u MMA ili tako, ili u NFL-u se točno znao, znači to je ovaj potres mozga ili blaži, ili tu hiperbarična komora jako puno pomaže. Ona imaš više hemoglobina, izdržljiviji si, bolje se osjećaš, energičniji si, čist vazduh pod pritiskom ti dostiže ćelije i onako hiperbarična komora, ko može sebi da priušti, je dobra stvar, ne ide se stalno, znači odrede se 10 tretmana, mora da budu spojeni da bi bilo maksimalni benefit. Tretmani traju oko sat vremena i rade se na svakih 3 do 6 mjeseci. Tako da, ono, 2-3 puta godišnje spojiš 10 tretmana, imaš taj pun benefit hiperbarične komore. Apsolutno slažem, zato što sam išao u hiperbaričnu komoru prošle godine, imao sam rez na leđima, hiruški 9 ili 10 šavova, ovaj, nisam išao zbog toga, išao sam, ali posljedica bilo je ultra brzo zarastanje ovaj, te rane, a u ostalom da hiperbarična komora, koliko je dobra, govori činjenica da jedan Novak Đoković ima svoju privatnu koju je učena sve takmičenje i spava u njoj posle teških mečeva. Tako da, Nemanja, hvala ti puno ovaj, što si bio gost. S tobom su teme zaista ono i neiscrpne i sjajan si sagovornik. Ovaj, nego išao malo da ruke treniramo. Možda je najslabija. To mi je najslabija, pa što vidim da tebi nije. Jer ovaj, ne možemo, sad do ponoći možemo jediti da pričamo ovde, a daj malo da nešto možemo izguramo. Praktično, znaš, možemo mi da teoretišemo koliko, ali praksa je praksa. Tako je, tako da gledat ćete i trening i ovaj, hvala vam na gledanju. Kome se sviđa, ok, kome se ne sviđa, ugasite nas i to je to. I mene otpretite i blokirajte, molim vas, ljudi, svi koji imam se ne sviđam. Meni će biti lakše, ali ne samo meni, nego vama će biti mnogo lakše. To uvijek, gaš, mnogo lakše. Hvala ti, Nemanja, još jednom puno. I drugi put, bila mi je čast.